nažalost, slučaja liči na jednu reality predstavu. I sad ja ne mogu da grešim dušu, ne znam da li je to neka Zoranova režija, pošto on voli da režira, ili je to opet režija advokata sa ciljem da se skrene pažnja sa glavne teme, ali definitivno je jedna jako jadna predstava da žena, devojka njegova navodna, dolazi tu, njemu se sudi za ubistvo bivše supruge i da ona, pazi, se tako bahato ponaša, provokativno. Nedolično u najmanju ruku. Molim? Nedolično u najmanju... Dobro, bahato, bahato. Da. Mislim, bahato, nekulturno, necivilizovano, neprimereno slučaju da oni demonstriraju ljubav. Međutim, ovo je sve, nažalost, što je uradio. Uradio je protiv sebe i sa tom devojkom i naravno, pre toga ja sam kritikovan od strane nekih stručnjaka, velikih eksperata, zato što sam rekao da je to porodična manufaktura, da je to ubistvo dobro isplanirano i da u tom ubistvu ja tvrdim i dalje garantujem da su učestvovali svi članovi porodice, a to se sada i isplivava. Prošli put kad sam bio tu sa Ljiljom Stanišić i te priče, šta je ko pričao, šta je ko rekao, kako se ko ponašao, to je blago rečeno bilo sve onako sumnjivo, ali oni su uspeli da obmanu istražne organe tom ucveljenošću ogromno. Evo, vraćamo se u studio. Jovana Milikić, astrolog, Vesna Virgo-numerolog. Sećamo se Dušana Veličkovića. Letos je on pričao svoje supruzi da od 9. septembra oni kreću u neki potpuno novi život. Ništa, kaže, više neće biti isto. Praktično, on je ogodio ovu svoju zlehudu sudbinu. O čemu ćeš ti, Jovana, da ga se sećaš? Dobro jutro, pre svega. Meni je zaista strašno. Kao da je živ. Meni je neverovatno. Ja kad sam dobila tu vest, to jutro, kada su mi javili, gotovo iz njegove porodice negde nije potvrđeno. Ja sam mislila, pošto smo u periodu retrogradnog Merkura, i razne stvari krive dolaze do nas, razne informacije koje su poluistine ili neistine i tako dalje. Tako da sam se ja negde nadala da je ovo sve i ta priča koju sam dobila to jutro, da je to samo prosto produkt toga, da je neka zabuna, da je neka kriva informacija ili prosto da je neko želeo da se na nesla način našali i tako dalje. Međutim, kako je prolazilo vreme i kako su stizale vesti sa svih strana na kraju od jednog člana porodice, meni je to i dalje neverovatno. Ja jednostavno samo čekam kada će onda se pojavi od nekud. To je meni neshvatljivo. Prosto, evo, 2 dana su prošle i negde i dalje meni, verovatno, dok ne odemo na sahranu, se to sve ne završi, ja i dalje ne verujem. Ja prosto, Dušan je meni živ. Za mene je Dušan prosto osoba koja ne može da ode. I za svakog bih pomislila da je to moguće osim za njega. On je prosto jedan od onih ljudi koji unesu energiju, naprave pozitivu, naprave atmosferu i jednostavno ne možete zamisliti da sad te osobe samo više nema. I kao čovjek je bio. I kao čovjek, ja sad govorim. I dobar čovjek. Pre svega on je moj prijatelj bio. Pa onda i kolega i saradnik i tako dalje. I u mnogo emisija smo gostovali kao tandem, imali smo tu neku priču koja se dopunjuje i kad smo imali oprečne stavove, imali smo prosto neku energiju koja je bila interesantna ljudima da vidi sve to i ja prosto ne znam šta da kažem. Naravno, uvidom u tranzite koje imamo na nebu i sve i ovaj period do 2. oktobra koji je na sceni, koji je pun preokret i svega, negde se to sve uklopivo, ali prosto, znate, niko od nas kada gleda nečiju natalnu kartu, a da ima malo zdravog razuma, ne ide sa logikom da traži kada će neko otići. Ja sam pročitala razne izjave ljudi koji mojih nekih tako reći kolega, neću ih ni nazvati kolegama jer ne zaslužuju se takvim zovu, o tome da postoje, ne znam, metoda, se nešto precizno izračuna smrt i tako dalje. Ja sam užasnuta, ljudi, bogovi nismo. Ne postoji ta opcija. Ne postoji ta formula. Evo ja da vam kažem, lažu vas. Ne postoji. Postoji Bog iznad svih nas koji odlučuje o tome kada neko odlazi. Mi možemo da vidimo periode, da li je za nekog zdravstveno povoljan period, da li nije, šta da uradi. Vesna, je li može numerički da si računa? Ja ovako prvo da vas pozivim i stvarno i sve gledalce Happy televizije.
Meni je isto izuzetno teško. Ja kad sam čula, ba sam se vratila iz Grčke za vikend sada i kad sam čula ja isto kao Jovana, nisam mogla da verim. Zašto? Zato što je on bio izuzetan čovjek, izuzetan pozitivac, šaljivđina, čovjek sa izuzetno jakom karizmom. On se uvijek šalio, on se uvijek šalio na svoj račun. I onda ti kad čuješ tako neku informaciju, se misliš neka neslana šala u prvom trenutku. Onda stvarno ne možeš da poveže stvari da se to stvarno desilo. Ja ću da se nadovežem ovo što je Jovana samo rekla. Da li neko može da zna i da osjeti taj, da kažem, sudnji dan? Postoje loše aspekti. Postoji. Ja gledam sad numerološki. Znači, numerološki, iz numerološkog ugla. Postoje aspekti vezano za opasnost. Da ti trebaš da pripaziš pažnju na nešto. Vezano za zdravstveni moment. Da se ne preforciraš više. Znači, nešto postoji. Svi mi koji se bavimo ovim poslom, znači koji smo profesionalci, znači ne sad tamo neki, ajde, neću nikog da vređam, ima nas svakak. I tako, i sve nas trpaju u istu korpu, što nije tačno. Mi imamo mnogo jaku intuitivnost. Znači, ja po sebi znam kad će loše da mi se desi, kad će dobro da mi se desi. To svako zna. Jer mi smo suviše presenzibilni ljudi i mi imamo te produbljene osjećaje. Ja vezano za moju porodicu. Ja sam znala kad će otac da mi umre, kad će majka. Ja sam oca videla da odlazi. Znači, ako se postavi pitanje da li može da se oseti i da li je Dušan mogao da oseti, da, on je mogao da oseti. Ali znate šta? Vi kad imate loše momente... Ali on je nagovestio neki... Ja sam sa njim pričala par dana pre ovoga. Nije nagovestio baš ništa. Mi smo govorili o tome, o nekakvim poslovnim saradnjama, o nekim TV nastupima, šta ćemo, kako ćemo, pravili smo planove najnormalnije. Još jedna moja bliska osoba se sa njim čula bukvalno par dana pre toga i pričali su o tranzitima, pošto se i ta osoba razume u ovo sve o čime se mi bavimo i pričali, ta osoba pita njega, kaže, Dule, kada će ovo da prođe? Kaže, tebi još malo, kaže, Saturn da se skloni s meseca u Vodoliji, a ovaj drugi odgovara, Dule, i ti si Vodoliji, tebi je Saturn tu. On kaže, ja sa Saturnom živim, pošto je on imao Saturn u Vodoliji. Tako da iz te konverzacije, iz onoga što sam ja pričala sa njim, ja prosto mogu da zaključujem da je on čovjek živeo normalno, kao što i mi svi živimo normalno. Mi vidimo nešto. Ali previše brzo živo. Dušan je previše brzo živo. Svoje energije. Dušan je bio Vodolija sa pet planeta u Vodoliji. To je nam furiozni znak, inovacioni znak, znak ljudi koji su vizionari, koji su mnogo ispred svog vremena. Sa podznakom u znaku device, gdje je bio precizan, tačan i konkretan u onome što govori. Naravno, mesec u Lavu je voleo život. On je voleo da iskoristi svaki trenutak i proživi ga maksimalno. I zaista nekada je kvalitet života možda ispred kvantiteta, pošto je Dušan osoba koja je ostavila trag i koga ćemo se svi sećati i prosto je za svojih 60 uradio nešto što neko za 100 ne bi. On je umro u sauni. Letos kao da je predosećao nešto, uživa u restoranima i napadali su ga svi da se ugojio. Kaže, ja ću to da skinem. Kad ja hoću, kako je rekao. Nariću, samo da kažem, eto, povezano sa vodom. Gledam numerološki, ja sam numerolog. Znači, on je imao kodove 292. Pogledajte kad je on preminuo. On je preminuo 9.9. i sve dvojke, 2022. Jer mislite da je to slučajno. Kao drugo, kažete da je voleo. On je bio hedonista, voleo je vodu, voleo je život, voleo i onako. Ja ne kažem da je on bio alkoholičan, ono čisto vino, malo to. Imao je taj naglašen hedonizam u sebi. I šta se desilo? Brojevi dve dvojke ima u svojim kodovima. To je povezano i sama zlažila. Znači, povezano je sa emocijom, povezano je sa vodom. I šta se desilo? To je njegov sudnji dan bio u vodi. I poslije kažete slučajno. Kao drugo, ja kao numerolog gledam ošte te aspekte na godišnjem nivou njegove. On je bio u svojoj ličnoj godini Marsa. Mesec njegov, septembar, je bio u Marsu. Dan kada je preminuo, bio je u Marsu. Znači, Mars daje neku nenormalnu energiju da ti negdje moraš da to utrošiš, ideš da utrošiš negdje gdje se ti dobro osjećaš, to je voda i to se dešavalo. Ništa nije slučajno, znači, ono što kažemo negdje zapisano, stvarno u zvezdama. Ali on je zvezda i bio. On je zvezda i bio i ostaje. Dan kada je Dušan preminuo je bio dan baš nakon punog mjeseca u znaku Riba. Dušan je bio na podznaku Devica. Obično kažu da sedma kuća, pored što je kuća partnerstva, jeste i kuća male smrti, kako kažu. Osma kuća jeste moment i opis i sve to, ali kada nam solarni horoskop i druge
tehnike i naravno periodi u kojima se nalazimo aktiviraju to sedmo polje kao što je kod njega u solarnom horoskopu bilo, onda postoje mogućnosti da do ovakvih stvari dođe. Pazite ovako, postoje ljudi koji su mnogo lošije aspekte prešli i prošli. To je prosto negde volja neba da tako bude. Postoje ljudi koji su sa mnogo manje izazovnim tranzitima otišli. E sad, postoje, opet napominjem, periodi koji su za određene stvari izazovni, ali niko od nas ne može da se usudi da kaže, e, ti sad možeš umreti u ovom periodu, jer niti je etički... Ovo je bilo sećanje na Dušana Veličkovića, ispraćamo ga, dolazio je često ove emisije, zajedno ste nastupali, slava mu, nećemo ga zaboraviti. Ne možemo da ga zaboravimo, on je samo bio poseban. Hvala, hvala. Ovo je bilo jutarnji program.